Dragana Jeremić, bivša učesnica realitija Elita, obavestila je svoje pratioce na društvenoj mreži Instagram da je preminuo otac. Tužna vest ju je razorila, a kako se osjeća, otkrila je svojim prijateljima na ovoj društvenoj mreži. Da sam mogla tvoju bol, preuzela bih je na sebe. Da sam mogla tugu i nemir, preuzela bih. Da sam mogla krv i krv bih isto. Da sam mogla duši tvoje da ulepšam ove dane, kao što si ti moje godine ulepšala bih. Boli, boli, ali bol, kao da mi ceo svet na grudima ratuje. Ne, neka boli i tebe je. Boli duša, srce, telo, cijelu me boliš, tata. Napisala je Dragana i dodala: najveći si, najbolji, uvek bio i ostao, kralju moj. Počivaj u miru i uživaj kako i zaslužuješ, kao što sam i ja uživala u svakoj pomisli i situaciji sa tobom. Najjači muškarcu u životu mom, najveća podrška života mog, najveće osloncu moj, kralju moj. Volite beskrajno, tvoja princeza Gajča.